Evo, pozdravljeni dragi moji. Danas za večer spremamo nešto malo drugačije, malo egzotično. Radit ćemo žabe krake. Znam, to je za neke tabu, niko ne bi jeli, ali to je nešto što se ovdje na ovom mjestu radili već od pamti veka. Znači, to su jedli već koliščari koji su živjeli tu na Ljubljanskom barju i pak zato što sam Ljubljančan i zove me Žabar, ćemo ih danas raditi. Ajde da vidimo sad. Znači, radit ćemo ih na 3 načina. Radit ćemo ih prvo pečene na tavi, samo da vidimo kako meso izgleda i kako ima ukus. Onda ćemo ih raditi na moj način koji je meni najbolji, pohovane. I onda ćemo ih raditi na francuski način, kao sa češnjakom, parsljem i malo limuna. Tako da sad ćemo vidjeti kako se to radi. Evo, prije nego što počnemo peći, vrlo važno je da ne idete u šumu i hvatati divlje žabe. Ovo su farmske žabe, znači ljudi ih rade i tako da ako hoćete da jedete žabe krake ili idete u dućan ili idete u restoran gdje radi to ili u čardu. Tako da sad ćemo vidjeti. Ja sam samo stavio malo ulja i znači meso bi trebalo da sliči na piletinu, a meni ima teksturu slično ribi, tako da nešto između piletine i ribe. A to ćemo sad vidjeti. Evo ovako, na svakoj strani smo pekli po minutu, 2. Tako da bi trebalo ovako izgledat. Ko piletina. Fun fact, žabi krake su odlični za fitnessere. Zašto? Zato što imaju samo 1% maščobe, znači skoro ništa. I 15 do 20% proteina, znači to je ko piletina ili ko neke ribe, tako da u ovom načinu vam ne odlično. Ovako. Osim, jedina stvar što ih nema baš puno, tako da. Znači, miris, ja bih rekao da je slično piletini, možda ribi. Nešto kao da bi imali ribu i piletinu. Ajde, dosta pričanja. Da, ovo je specifično, više bi ja rekao da je slično piletini. Skoro sve je piletina. Jedino ja bih više volio sa češnjakom, iz nešto ima malo po vodi ukus, znaš kad pecate. Idemo dalje. Sad ćemo ići pohvat. Znači, za pohovanje ćemo upotrijebiti brašno i ja sam u brašno stavio malo paprike, tako radio kod nas u Baranji. Onda jaje i malo mlijeka, zato što tako me baka učila. I kruhove ove drobtine. Tak, sad ćemo to sve premiješati i umockat naše žabe. Tako, meni je najlakše s rukom. Ovako. Možete staviti ljutu papriku, ako volite ljute. I prije nego svega posolite, naravno. Tako da. Ja ću sve s rukom, tako da ako vam je to nelagodno, dugo ste zdržali. I ovako. Sad čekamo samo da se nam ulje ugrije, i stavljamo unutra. Ovo nam je pohano. Znači ovako, svakoj strani oko 3 minute, ne treba puno, zato nema puno mesa. Vidite kako su lijepo zlatni. Da vam ne bi rekao da su to žabi krake, jel bi znali. Evo sad ćemo probati pohovane. Vidi ovako kako izgleda meso. Vidiš. Toliko da bi rekao mala krilca. Meso je super, mekano.
Meni je super, malo bi trebalo više dosoliti, ali meni je ovo the best. Evo za na kraj ćemo raditi još jedan način i to je sa češnjakom, parslijem i sa limonom i maslacem naravno. Znači, uzmemo naše maslo. Možete dobro, zato što žaba nema ništa maščobe, tako da sve što ćete i dat, dajete vi ovako. Maslac. Lijepo da se istope. To će biti the sauce. Znači stavili smo češnjak unutra, prvo ćemo to malo da se predinsta, onda stavimo žabe krake unutra, parsli i na kraju malo sa limonom da dajemo svežinu. A recept je i vrlo sličan za ribe ili za piletinu. Znači koji god recept imaš za piletinu ili za ribu možeš upotrebiti za žabe krake. Ovako stavljamo unutra. Vidi, izgleda kao da su u yoga meditaciji. Jel vi znate zašto zovu Ljubljančane žabari? Osim toga što živimo na Ljubljanskom barju i zato što pričamo kva. Rećemo kva kva, kva je model, kva držiš. I tako smo dobili ime žabar. I ovako stavljamo još parsley. Evo za na kraj, malo limona za svežinu. Evo. Ovako. Naše zadnje žabje krake sa češnjakom, maslacom, limunom i parslijem. Evo ovako ćemo. Malo umak, nogice. Iskreno, bolje mi je pohovano, ali ovo nije loše. Možda bi trebali staviti prije u mlijeko, da bi se malo umekšalo meso, ali tako sad smo probali sve načine. Javite mi u komentare kako se vam činilo ovo, malo drugačije, malo zanimljivo. Želim samo ispostaviti ovo da kulinarika nije samo ćevapi, govedina i piletina, nego možete da probate malo više. Ali hvala vam za sve, nadam se da sam vam svidio video, lajkajte, delite i subscribe to the channel. Ćao!